Ságano. Mozak ću mi probiti ovaj vjetar. Premium. Pa šta ćemo drugo? I opet smo mi na redu. Pa dobro. A bok je najjače klopa. Ova jedna ekipa odustala. Pa vidim da samo jedna ekipa ima. Oni su došli. Pa oni su prošetali. Moguće. Oni su doneli svi. To tvoje nije moguće. Izvinula sam se Miljanu, pričala sam se. Njima objasnila sam mu situaciju. Ne treba da ti dolazi od toga. Bre. Dobro, ali objasnila ne sam... Ne može više. Meni je nenormalno to. Ja ne mogu slušati. Potopi ga. Dođi vamo. E, ovdje će ona pitat ambulance, kurac. Kofre njima do jaja. Thank you.
Kupite novu ciglu! Ajde nazad! Stvarno? O ne, nije nego što... predugo. Stigneš do fontane i nazad. I nazad? I nazad. Ma kak? Nema toga ništa. Ma nema ništa to. Prva tura, pa druga tura, pa treća tura, pa to nema što tu. Finale, pa finale. Pa do 10 sutra ujutro nema tura. Igraće se par dana. Svakom ponosu treba kada. Kukla Miljana bačuje. Najdobri vlog. Thank you.